Hvala vam puno. Evo, poštovani gledalci, da upoznate i članove pevačke grupe iz Gotovuše, koje su nam ekskluzivno otpevali jednu pesmu koja se retko može čuti. Evo da čujemo o čemu se radi. Ja ću stati ovdje između njih, pa da malo popričamo sa njima. Kažete nam o čemu je ova pesma? Pa prvo, ova pesma se zaista retko pela. U Sirinskoj župi konkretno peva se samo u Gotovuši i to o jednom prazniku, a to su Bele pohlade. Znači, kada počinje velikdanski post. I samo tada? Samo tada se izvodi javno na ulici kada vršimo te naše obrede, običaje. Tada se ova pesma izvodi više ne. A kako smo mi čuli od nekih ljudi ovako, od istoričara tamo, ona, i oni sami ne znaju od kada ona vodi poreklo. Čak kažu da vodi od vreme paganskog doba, kada se verovalo u Bog sunce, valjda. I kao sama ta reč Kalina, to je sunce, šta li je već. I da otad ona vodi to poreklo, otad potiče ta pesma. I tako dođe do Kalinče? Pa tako došlo, vremenom se izmenilo to u Kalinče, a ovo najverovatnije označava valjda zimu, pa da se zima probudi, da krene onaj proleće. Krene velikdanski post i onda se slavi za Velikdan. I to je najverovatnije tako, tako smo bar mi čuli. Hvala vam puno.